Mi smo kvalitetna ekipa i to smo i dokazali. Znači, dve ekipe nejednako kvaliteta imaju istu želju za pobedom, onda kvalitet dođe do izražaja. Danas je kvalitet došao do izražaja, mi smo prve poslednje minute kontrolisali meč, nismo dozvolili opuštenje koje smo dozvolili protiv Novog Pazara u prošlom kolu i priveli utakmicu kraju. Iskoristio sam šansu da dam svim igračima neke minute i mislim da su svi koji su bili na terenu dobro iskoristili. Čestitao bih mom kolegi Vladi i čitavom i stručnom štabu i upravi Slobode jednu jako dobru sezonu. Mislim da se klub digao i da ide u dobrom pravcu i od srca im želim sreću u nastavku u prestavu.